ali... Vi ste bili neutralni na sredini. Da, vi ste bili neutralni. U nekom momentu su se zadrugari rasporedili da je, što ja kažem, bukvalno mogla linija preko stola da bude da razdeliš zadrugare u dva tima. Nikad nije bilo toliko baš podeljeno. Uglavnom su to više grupica i tako dalje. Ovde je nekako bilo jasno to definisano. Šta misliš? Da li se Donji dom ogrešio o Anu, Zoricu, Necu i tako dalje? Ili je ipak Gornji dom bio taj koji je koristio tu, ajde da kažem, verbalnu, mislim, nije to agresija, ali verbalne napade, onako malo oštrije. Nije od agresije. Da, ali onako verbalno, znaš, napadno stavljivo. Meni su dosta zanimljivi bili ta njihova, da kažem, prepucavanja, svađe i to između Donjeg i Gornjeg doma. Iako su mi neđe, za nijansu moram da priznam, interesant nije bio Donji dom. Zašto? Ako mislimo Donji dom na Marinković, da, tako je, Mikica, Marinković, Anjuš i Mića. Da. Sa svima sam ostao u korektnim odnosima od njih četvrica, tako da veliki pozdrav za njih. Zato što su nekako na neki duhovit način, i kad god su kroz neki duhovit način, neko normalno komentarisanje, Ana, a samim tim, eto, najviše Neca, Zorica u posljednje vrijeme nije toliko, Zorica je stvarno što je, znači svaka je čast, što je ona mnoge stvari koje Ani ono na neki način prećutala i stvari nekad kad ja ne znala povod nje da je ono da ishisteriše ili izviče, stvarno ja ne znam ko bi je to prećutio. Gledajte, kaže da je lojalna i da je bilo to do kraja. Ja mislim da je majka rođena te neke stvari. To je tačno, da. Majka rođena te neke stvari mi prećutala, Zorica svaka čast. Da, puno je razumevanje i pokazala je stvarno neko lice novo koje nisu ljudi očekivali će biti tolerantno. Stvarno pokazala je ogromnu lojalnost i svaka čast na tome. Mislim, i to sama Ana kaže da svaka čast. Ali, međutim, na primjer, kad uzmem da se prokomentariše bilo ko od njih četvorice, bilo nešto što god vezano za Anu, ona je to doživljavala napadom na nju. Ja nijednog sekunda nisam čuo da je bilo ko nju uvrijedio. Najveća je neka uvreda za koju ona govorila kad su je pitali što smo mi tebe uvrijedili, kad su je rekli da je folirant i kad je Mića rekao za njenu tu vezu vanbračnu zajednicu kao god je bilo skalamerija. Ali što može bilo ko drugi da je pomislio osnovno svega što je ona prva krenula da iznosi sve što je izgovorila, ona nije dala za pravo nikom drugom da pomisli ništa bez to. I sami ti što se rekao u početku emisije kad su je pitali jednu lijepu stvar da ne vede jedno lijepo dešavanje iz njene te veze, ona nije, znači, mogla da se sjeti žena za 13 godina. U radio emisiji onoj. Tako je. I onda ljudi kad to prokomentarišu i na osnovu svega toga što su oni tamo iznijeli, ona se najstrašnije moguće vrijeđalo. Niko njoj nije uvrijedio, niti jednu ružnu riječ njoj izgovorio. A samim tim, kad bilo što, kad nešto za nju kažu, Neca je bio taj prvi koji iskače. Neca je dosta mnogo puta ušao u konflikt sa Donjim domom, samo zbog Ane. A nešto je, on ima s nekim problem. I samim tim, to zbog Ane, automatski se nastavi i produbi taj konflikt i nastavi ta svađa između njih. Ana pođe u sobu ili pođe da zapali cigaretu, neće se staviti svađa s njima. Ali iskreno, ja sam više nekako prevagnuo tu stranu Donjeg doma. Na Donjem domu. Jer su, iako ste bili bliski mnoge, sa Anom... Ne, bez obzira, znači sad i da izuzmemo taj konflikt, oni stvari koji su na račine koji su komentarisali, stvari koje su iznosili, to stvarno neke činjenice i nijednog sekunda nije bilo ništa, niti izmišljeno, niti nešto prenapumpano, sve onako realno prokomentarisano i apsolutno ih podržavam u tim nekim stvarima. Jel se čuo sa nekim iz Donjeg doma? Jesam, jesam. Pa ja sam iskreno stao sa, na primjer, sa Ivanom Marinkovićem u korektnim odnosu, sa svima, ali se čuo se s Ivanom Marinkovićem, imam i Anjuša tamo na Instagram, čujemo se i preko Instagrama, tako da u korektnim smo odnosima ostali. Jesi gledao njegovo gostovanje pre neko večer? Moram ti priznati da nisam baš najbolje ispratio. Neke sam dijelove, neke sam klipove ono ispratio, ali meni je Anjuš, što kaže Zorica, beskrajno interesantan i zanimljiv, duhovito. Ne može niko da mu ospori njegove te fore koje ima, stvarno to svaka mu čast na tome. Mislim da je publiku bolala vilica koliko je to bilo ono Anjuševo, da. U njegovom stilu je bilo. Baš u njegovom stilu. U momentu ja nisam znala. Kad je ozbiljan, kad nije ozbiljan, ali definitivno je uračan. Da mnogi ljudi unutra tamo ne shvataju niti njegovu ironiju, niti njegov sarkazam, niti njegovu duhovitost. Znači, on stoji, bukvalno se, ajde, žargonski rečeno, sprda nekom u facu sa njegovom ironijom. Oni ga gledaju ovako kao telušarena vratu i ne provaljuju ga ništa. Ali to je neđe on iz Prijepolja, to je dosta slično neđe naše mentalitetu dolje crnogorskom, tako da ja sam dosta puta rekao kako svaka te čast, kako se, ono, znači kako sprdaš ljude, ali u 99 situacija... Dobro, nije ni baš štedeo, bilo je ono za oblačenje Markova, jel ti je...
To Žana rekla da obučeš plavu trenerku, pa za medveda, je li tako? Bilo je to, ali... Dobro, da li ne za zameriti mu ništa, stvarno. Daleko od toga zamjeriti. Onaj ko može vidjeti da nema zle namere i da nije zlonameran uopšte. Zorica je tada doživjela nervni slom kada je čula da je za medved. Oni su imali neke konflikte, to znamo u više navrata, ali oni imaju te konflikte neke koji su vezani iz spoljnog sveta, tako da nisam htjela mnogo da se uplićem šta je tu tačno ovaj problem, ali vidim da su na kraju i oni... Baš je zvala Zorica da kada je Janjiš bio gost i rekla ja tebe volim što god je bilo i ispustili svoj. Da, to sam ispratila, to sam videla. Mislim da je bilo prekjuče. Da, jeste. Prvo, malo smo popričali o Janjišu, da čujemo koji za drugar je vas. Eto, vas nije tačnije ostavio ravnodušnim. Ko vas je razočarao ili neko je možda očarao? 067 7300, dobro jutro. Dobro jutro.